Veliki pozdrav svima, legende moje drage. Evo, danas nastavljamo opet serijal Sviranje kurcu. I u duhu tog klipa prvo da krenemo sa jednom mojom pesmicom. Nadam se da će vam se dopasti. Pa kaže ovako: povetarac duva, razgalio dušu, a ja si sipam rećiju u gušu. Umrsi vetar i kose moje domaćice baš opako i strava, ko na vetrometinu što biva sa zgrivu od lava. Uze brzo šnale moja draga dama, da ju ne ispucaju krajevi pošto u izolaciji kosu mora da sređuje sama. A i skup frizer baš do bola, i onda za frizeraj mora meso da si umanjim sa stola. Namaza malo i pivo na kosu ona, da minival napravi, a meni žao piva pa za flašom zabalavi. Osta tuga u srcu golema, rećiju popih, a ni piva više nema. I moramo da nastavimo, naravno, u duhu žešći idiotskih i kratkih glupih viceva. Pa idemo ovako. Kaže: ide kauboj pustinjom, ne iđe na pušku i dobro mu dođe. Znate šta je to malo plavo i peva na grani? Pa to je talentovana šljiva. Šta je zebra? Da li vam možda pada na pamet? To je konj koji navija za Juventus. Igraju dve babe futbola, sve ushićene i radosne, krenulo im. Kada ono dođe treće i ugasi PlayStation. A znate možda zašto slon ne koristi kompjuter? Pa zato što se mnogo boji miša. Sede Šaban Šaulić i Šaban Bajramović, upade keba i kaže: de ste bre Šabani? I kako žirafa ulazi u lift? Da li možda imate ideju? Pa šta će žirafa uopšte u liftu? Koliko je glupo, znači. I to bi bilo to, dragi moji, za serijal Sviranje kurcu. Slušamo se ubrzo u sledećem klipu. Budite mi dobri, živi i zdravi i ćao, drugari moji.